Zdravo svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas pravimo jedan efikasan čaj protiv prehlade koji će vam olakšati tegobe, a odličan je i ovako da se pije jer podiže imunitet. U neku šerpicu ili džezvicu sipajte 2 šolje vode. U vodu ćemo dodati 1 kašičicu kurkume, pa promešati. Uzet ćemo 1 komadić đumbira i očistiti ga. Očišćeni đumbir ćemo usitniti u avanu ili u secku. Sipajte izmječeni đumbir u vodu. Dodajte zatim 3 karanfilića. Ukoliko ste prehlađeni, bilo bi dobro da dodate i malo lovorovog lista. 2-3 komada će biti sasvim dovoljno. Ukoliko kašljete, možete da dodate i više lovorovog lišća, a ukoliko pijete samo za imunitet, možete da ga preskočite. Sipat ćemo malo bibera u avan i izgnječiti ga. Pa dodati i biber. Dodat ćemo zatim i 1 kašičicu cimeta, pa sve to promešati. Sada ćemo staviti čaj da se kuva. Kada voda provri, smanjite temperaturu i kuvajte nekih 5 minuta. Nakon 5 minuta ugasite i ostavite ovako da se ohladi. Kada se čaj ohladio, to jest prohladio ovako da bude mlak, procedite u šoljicu. Dodajte malo meda. I nacedite limun. Promešajte i uživajte u čaju.